Pozdrav youtuberi. Danas sam odlučio znači sniman gameplay. U sljedećem epizodu će biti tu i moj friend, znači on je Mrsina. I on također igra ovu igru, znači ovo je Realm of the Mad Gods, skraćica ROTMG. Tako ću napisati ime, tako da znate šta je to. Znači, nije ovo neka, znači da vam predstavim igru, već znači kao gameplay, znači kako ja igram. Šta mi izbaci? Dobro, nebitno. Ok, znači krenut ću s klasom ninja. Znači, mnogi će pitati kako dobiti, znači, ne znam. Zaboravio sam na to još otkad imam. Ok, ajde počnemo, znači, imam neke iteme što sam, znači, nabavio s prošle klase kad sam crko našao sa Huntersom. Znači, tu sam nabavio taj item, znači, zaista dobar. Znači, baš se ne razumijem tako profesionalno ovu igru. Moj friend se više razumio, on će biti sljedećim epizodom, malo će detaljnije, znači to objašnjavam. Ok, znači ajde krenemo. Ček. Mada mi tako ne usporava. Ok, ajmo na. Znači, samo da priznam, koristim neki cheat, što će biti u deskripciji. Znači, to on samo, znači, kuca te neprijatelje. I vrlo, evo, taman pjevac. Znači, ako ostaje malo karta, ne znam koliko posto, to moj prijatelj zna. Znači, ovo automatski prebaci na Nexus, tu gdje vas ne mogu ubijati. Znači, ajmo da krenu, znači, ušli smo u portal gdje možemo nalevelati. Samo da ne crknem baš dok snimam. Mada tu nema šanse da crknem. Ja i moji prijatelji smo već htjeli snimiti, to jest snimili smo već 3 epizode. Ali to... Idem se, pauzirao sam, ok. Znači, šta sam sad htio reći, znači mi smo već snimali te prve 3 epizode, ali to smo to objašnjavali, previše nas se smorilo i nisam postavio na YouTube. Pošto, znači, neće se da odmah bossa. Znači, igrica je malo teška, mislim nije baš teška, treba shvatiti tu za itemis to, ko je to, znači imati pot, mislim, ja sam skupio puno za sada, ali nažalost crko sam, nekoliko sam ih popio, ali crko. Moram obrše. Šta imam da gledam? Ja nije malo dobro. Ubio ga je. Se nosio kurac. Ako igrate LOL, znači možete me dodati, mislim, to više sam prestao, ali... Znači, molim vas za like, pošto ovo prvi gameplay od ovih igara što ću snimati u epizodama. To sad sam sve, znači, jedan video, obično nisam ništa objašnjavao ni pričao, kao za Far Cry, Assassin's Creed 3. Znači, nervira me to, brate, za Assassin's Creed 3, znači neki pišu kao da sam ti ja to skinao. Znači imam i dokaze na Frapsu, sve to. Znači bez editovanog. Dobro. Neko prijave, mislim, nemaju dokaze. Možda su to gledali kao liči. No.
možda ću ja sad dok ne budem snimao možda ću prelaziti nivo, znači nemojte se čuditi zašto sam veći nivo, pošto mrsko mi se za svaki taj đavo kao da snimam, pošto neću ja se svaki čas snimati, doći malo ovako bez snimanja. Možda u nekim epizodama budem sa nekim prijateljima. Znači ja sam najavio sa Mrsivom, ja mislim ćete sve ostalo s njim biti. Čiji je ovo prvi deo čisto ono bez toga. Bog te više. I koliko je snimam? 5 minuta. Dobro, možda će potrebiti samo 8 minuta. Svaki epizod će možda biti 9 minuta, pošto dok ubacim intro to možda potraje 3 minuta, znači, eto, najviše 13 minuta će potraje. Snimat ću ja vam 8 minuta video, editacija, znači intro mi treba oko 4 minuta i možda povremeno nešto ubacuje, znači, i za kraj, to je 3 plus, to je 6, eto, 14 minuta će potraje. I svaki video, znači tu sad uvod, ovo je bio kao neki uvod. Prvi deo kao šta ću snimati, s kim ću biti, šta ću raditi i možda ubacimo neke pozdrave, znači ko igra realno, ko je počeo igrati, znači može slobodno da ostavi dole Skype name u komentarima, ja ću ga naći na Skype-u i pričati, znači možda ćete vi biti znači ja ću pogledati ako znate igrati, ako baš onako znate malo, ja i moj prijatelj će vam naučiti, možete budete snimku. Znači ne možete sad da tu ispitujete, mislim mene, vi trebate objašnjavati ovim ljudima. Možda snimimo sve ukupno 5 epizoda. Znači... Ok, sad ću vidjeti završati, pošto moram već na trening. Ne mogu ovako se na sljedećem snimku niko neće biti u ovoj kući. Ok, ja sad završavam na Nexus. Ok, znači pozdrav YouTuberi, vidimo se u drugom delu. Znači drugi će možda biti za 1 ili 2 dana. Znači s Mrcinom ne smijemo govoriti celom, znači f.j, znači imamo je f, a preziva se. Ok, sad tu nebitno, ajde pozdrav i vidimo se u sljedećem delu.